Večeras želim da pozovem Milenka Pavlova, prvaka drame Narodnog pozorišta u Beogradu. Nosilac titule Jakrčedinac. Da bude ovde sa nama, on će otkriti bistu Đure Jakšića, možda najvećeg umetnika među nama, romantičara, boema, slikara, pesnika, proznog pisca. Milenko je rođen u Srpskoj Crnji i Đura je rođen u Srpskoj Crnji. Milenko je Banaćanin kao i on. Mi smo Sremci, ali volimo Banaćane. Ne znam koliko oni vole nas, to će vam možda Milenko posle reći. Ali sad, Milenko, ti imaš veliku čast da otkriješ. Mi smo se dogovorili da ne stavimo crveno i ne znam kakvo platno, nego da stavimo stolnjak iz kafane, kafanski stolnjak, jer to je mesto gde su nastale najbolje pesme i radovi Đure Jakšića. Ovo je Đura Jakšić. Sa nama danas veliko ime srpskog glumišta, gospodin Milenko Pavlov. Nije potrebno posebno predstavljati gospodina Milenka, je li tako? Još vas gledamo u nekim serijama koje su pre 20 i 30 godina snimane, još uvek, da kažem, svakog dana u našim domovima. Pa, šta da radimo? Živimo od repriza. Živite od repriza. Pa ne, to je samo pojavljivanje, ništa više. Da. Pa bit će nešto novo. Sad smo pilot, mislim da je prihvaćen, jako zanimljivo. Bit će, od septembra nastavljamo početak te serije, to je Život Roma. Ali baš onako dramski, sa komičnim, dramskim, tragičnim elementima i tako dalje. Ja sam član orkestra u jednom restoranu i tako dalje. Snimili smo prvu epizodu, ja nažalost nisam mogao da gledam, bilo je javno prikazivanje. I pa ima i Roma, ima pola Roma, pola nas. Ja i čak govorim i njihov jezik. Mislim, lomim jezika to govorim, ali... Divno. Divno. Milenko, vi niste prvi put ovde na ovoj manifestaciji. Jakrčedinac je nagrada koju večeras, odnosno priznanje, kako god, koje treba večeras da primite. Šta se to promenilo u odnosu na prethodne godine i šta vi mislite, šta je tajna da jedna manifestacija traje 16 godina? Pa tajna je u Mići Jakšiću. To je, vidite, uvek, pa i državu i svet, kao i umetnike, uvek pokreće jedan čovek. E onda on posle nađe slično mišljenike i onda se to nastavlja i tako dalje. To je uvek tako bilo, tako da je on, ne samo to, pošto ja živim u Poljima, pored Pančeva, on je tamo, ja sam se tamo sklanjao kod njega, on je držao Sekin salaš. Ne znam, to neće da prizna, ali ovo na uvo vam kažem da niko ne čuje. On je jedan divan čovek, jednom sam otišao kod njega, to je 2-3 km od mene, to je u Poljima, i vidim neki govore stihove na raznim jezicima. Ja kažem, ko su ovi? On kaže, pa to su moji prijatelji iz Rusije, Belorusije, jedna bila i Španije, odande ga. On je jedan zaista svetski čovek kojega ja, koga zaista cenim i mislim da ne može se zlatom platiti. Drugo je divan, veliki prijatelj, obraduje se svakom ko dođe i tako dalje. Dakle, jedan izuzetno pozitivan čovek i to je bitno. Ali i organizaciono, to je važno. Dođe opština, neka mu da nešto para, nešto ne da, jer kod nas kultura, pa ne sad, ja mislim, dugo, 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 dugo unazad,
nije bila nešto ovaj, kao što je Evropa. Jer ja kad god sam gost na raznim televizijama, ja kažem, a hoćete u Evropu? Pa napravite operu. Pa napravi u svoju avliju da bi te komšija zvao ovako kad nema, što bi te komšija poštovao. To je jedna priča, sad da se vratimo na ovu koloniju Krečedin, pa ne znam, meni je ovo drugi, treći put, to je bila bina, to sam pevao, glumio, morao sam i sve glasa da vičem, ja sam Krečedinac, ne znam da ste tome prisustvovali, kao svako nov. To je kao kad, recimo, lovci kad polažu taj prijemni za lov, onda ga tuku, udaraju ga, on glumi lisicu, ovi ga juri, tako dalje, ako je to. To je jedna mala pozorišna predstava i znamo se mi mnogo od ranije. On je bio i u ministarstvu za dijasporu i oto da njemu on ovde dolaze stranci, ne samo iz jeste, naše zemlje. Jeste, međunarodna je kolonija, jeste. Jeste, iz raznih država dolaze i to je jako važno da se događa. Kako vi vidite taj spoj poezija, gluma, slikarstvo, muzika, sve na jednom mestu? To je stvarno fantastično i fascinantno. Samo nam nedostaje još balet. A imat ćemo večeras. Kao vrsta umetnosti. Jednu vrstu baleta ćemo večeras imati, ali eto, dobro ste to uočili. Vaša aktivnost, napomenuli ste na samom početku ovog intervjua šta radite novo i šta nam u planu. Ima li nešto novo što se dešava u pozorištu? Pa imam jednu predstavu, ja privatno pravim predstave, to je jedna komedija, napisao je Miša Nikolić. Miša Nikolić je pisao one čuvene kovače, koje smo mi u Narodnom u Beogradu igrali, ja mislim, 20 godina. I onda je napisao jedan tekst izuzetno duhovit, čista komedija, bez pretenzija, gde sam ja i režirao, igram dve uloge, nas dvojica igramo dve uloge, jedna mlada glumica Ivana Adžić je glavna, tu je Ivan, isto Ivanov, a predstava se zove Slučaj nevine udovice. I sad svi kažu kako možda bude nevina, pa može. Pa dođite na predstavu kad budemo negde igrali. Ja sam bila, predstava je fenomenalna i prosto drži pažnju, što kažu, sve vreme od početka do kraja. Pa ne, dobro napisana komedija, dobra je priča koja je sva izmotana, ne samo o njoj, nego tu i novac i kasa i ovaj hoće s njom, ona neće njega i tako dalje, dobro. A gde se vi bolje snalazite i gde je vama prijatnije, komedija ili neki drugi vid? Pa ne, za mene stalno uzimaju komedije i tako dalje, i to već godinama, mada sam igrao i drame, i to dosta uspešno, ali kao, to u početku kad te stave u neki kalup. Jeste. I onda kažu, ajmo njega. I tako dalje, mislim, hvala, mada mi glumci nikad, retko kad se pitamo šta hoćemo da igramo, mada sam jednu želju sam imao, ali ja sam odigrao 4 monodrame i jednu sam odigrao i to sam se jako trudio, ali bio promašaj. Promašaj nas čine velikim. Izvučeš neki nauk iz svega toga. Tako da, uvek nas bolje vide onaj sa strane nego mi sami sebe. Da. Mislim da se introspektujemo. Mi znamo šta znamo, osluškujemo svet, osluškujemo publiku, prijatelje, onda molim prijatelje da mi bude neprijatelj, da mi kaže šta ne valja i tako dalje. Šta ja znam, slikar naslika sliku i on misli da je to sjajno. I sad, jedan profesor koji je enolog, ja kažem, koje je vino najbolje? On kaže, pa koje se meni dopadne. Naravno. Mislim, dobro, ima različita vrsta vina. I o vinima priča i volim vina da pijem. Dobra vina, imamo zaista dobra vina. Moram da pohvalim mnoge vinare. Mada su oni najsujetniji ljudi na svetu. Više od umetnika. Je li tako? I lekara. I hirurzi i ostali. Htjela sam da vas pitam još za jedan fenomen. Napomenula sam na početku da vas gledamo u serijama koje se još uvijek repriziraju. Danas je, što kažu, hiperprodukcija. Dosta se snima, a kada ovako pričamo, što kažu, u narodu, narod uglavnom kaže koliko god da se snima, ipak su one stare serije nešto što je toplo, što je pitko, što je na duši, što može da se gleda i 50. put. Šta vi mislite? U čemu je tajna? Gde je, što kažu, gde je taj faktor X? Šta se to dešavalo? Faktor je u tome da se danas snima po 12-13 sati, što znači da ekipa, pogotovo glumci, ne mogu to da izdrže i onda se, kako da kažem, gubi se u umetnosti, gubi se na kvalitetu, gubi se u svemu. Mi smo tada radili nekad davno 6 sati.
i kamerman samo dođe i isključi i kaže, aj, ćao, prošlo vreme. I drugo, bili su dobri reditelji i imali smo čitalačke probe, imali smo probe u prostoru i tako, bez obzira što se snimalo sa nekoliko kamera i tako dalje, ali mi kad uđemo da snimimo, to je već priča završena, znači imali smo mizanscenske probe, čitalačke probe, kod kuće naučen tekst i tako dalje. Međutim, danas jako se brzo snima. Jako se brzo snima, tako da nema kvaliteta baš. I sad jako je teško glumcima. Servus, alo. Nego, Janoš Mesaroš, moj prijatelj, veliki. Evo, sad sam rekli da sedam tu. Dobar dan. Uslika. Malo se slikamo, gospođo. Nekad, ovo je spontano, ovo je kolonija. Nisam videla. Ovo je uživo. Uživo. Ovo je život. Dokle smo stigli? O hiperprodukciji smo govorili, o hiperprodukciji koja zapravo ide na uštrb kvaliteta. Pa ide na uštrb kvaliteta, snimaju se puno, mada ima i, i dobrih. Ima i dobrih, sad sve zavisi od glumaca, tako da mi zahtevamo da ipak budemo malo, kako da kažem, dajte nam malo vremena. Dajte nam malo vremena da naučimo tekst, da budemo spremni, da... I tako dalje. Da li, za kraj da vas pitam, da li možete da kažete da ste vi nečiji naslednik, po znacima navoda, i da li vidite svog naslednika u glumi? Moj naslednik, moj sin se ne bavi glumom, on je odličan majstor. Uvodi klime. Odličan je majstor, verujte. I što god uradi, vrlo je šarmantan i dobro, i on je vrlo srećan da u glumi ne. Pošto sam dao, znam, pa ima dobrih mladih, ima, zaista ima. Pa mene je puno pomogao Mija Aleksić. Jedno smo ovako snimali zajedno, sad tamo je kamera. I sad, mi smo u dubl, on krupno. Mi u dubl, on krupno. Jo, početnik, ćuti, mi je Aleksić, veličina, zaista, jedan divan čovjek. I on kaže, alo, snimite malo ovog dečka, što mene krupno. Ja sam se naslikao. Ja kam, pa dobro, go sam mio nega. Mali, da ne pričam sad pred javnosti. Ja to pamtim, tako da ja uvek ove mlade ljude kažem, izvini, jer nećeš se ljutiti da ti nešto kažem, ali to je Gidra mi je recimo pomagao. To su neke tehničke stvari koje mlad čovek ne zna kako ispred kamere. Znate zašto vas to pitam? Zato što kada sam nekim ljudima rekla danas sa kim ću raditi intervju, oni su meni kazali, fantastično, to je naslednik Čkaljir. Tako da... Ne, ja, mije više. Dobro. Dobro, kako me ko vidi, otkud znam. Kako vas ko vidi, da, naravno. Neko voli popa, neko popadiju, neko popinu ćerku. U ukusima ne treba raspravljati. Imate li još nešto u planu, osim onog što ste spomenuli na samom početku, što se tiče... Biće još jedna serija zanimljiva sa narodnom muzikom gde sam kelner, to sigurno ide. Mnogo, meni dosta. Ja sam se vala nasliku. Važno je da sam prisutan građanin, da sam tu. Dobro je. Dobro, hvala vam. Šta biste poručili našim gledalcima prosto u jednoj rečajnici za kraj? Družite se. To je najvažnije. Družite se, razgovarajte, kritikujte se, svađajte se, ali se i pomirite. I volite. Ljubav iznad svega, naravno. Ljubav prema bližnjevu svome, ljubav prema čoveku, to je jako važno, to je bitno negovati. To je nevjerovatno. Da li je ta krilatica zadovoljena? Naš najveći problem je strpljenje. Nemamo strpljenja, ni za što. Novo vreme? Sve kao, pa šta novo vreme? Vreme ko vreme, šta? Novi događaj, pa zavisi da li ćemo, kako ćemo da ga gledamo. Da li ćemo da uletimo ili ćemo malo da stanemo, da razmislimo. Ali to bi morali svi da stanemo, pa tako? Pa ko će nek stane, jel? Znate, ima onaj vic kad, da ga skratim, ono kad su Sremac, Bačvan i Banaćanin, stigla raketla da idu na Mesec. Sad Sremac uleti i kaže, teraj! Bačvan kaže, ej, nisam ponu šunke, mi znam. A Banaćin kaže, dobro, ja ću ići, a hoće li se ta raketla vratiti? Tako je vic, to ne mora da je tačno. Pošto smo u Srem, sad će Sremci naljutiti. No, da je bolje ne valjalo, kažu Sremci. Hvala vam neizmerno za ovaj intervju i nadam se nekom novom susretu, možda u nekom drugom ambijentu, a možda i sledeće godine ponovo na koleni. Uvek kod Mića Jakšića. Hvala.
Želim pre svega da pozdravimo našeg velikog umetnika i prijatelja ove kuće, ove kolonije, ove manifestacije, Janoša Mesaroša, koji je ovde sa nama, i da uručimo Janošu zlatnu medalju koja je dobila nekoliko umetnika koji podržavaju i veruju u našu koloniju. Janoš Mesaroš. Evo. To je jubilarna zlatna medalja. Evo. Ne znam da li treba da ti ono dostavimo da okačiš. Da. Bravo! Pre 15 godina sam nogama i rukama obilazio Krčedin pokušavajući da se nametnem da me pozovu u ovu koloniju. Evo me sada, uporno se isplatila. Sad sam izdatan i dobro. Malo mesto, ali ima veliko srce. Dragi prijatelji, javljamo se, kao što smo rekli, iz Krčedina. Trenutno se dešava velika umetnička kolonija koja okuplja slikare i pesnike iz celog sveta. Sa nama veliko, veliko ime srpskog i svetskog slikarstva, gospodin Janoš Mesaroš. Dobar dan, Janoše, dobrodošli. Dobar dan, još bolje vas našao. Hvala. Evo ovako jedan intervju malo u čudnim okolnostima, kad kažem u čudnim, u prirodi, ispred pozornice, vi ovde niste prvi put, jel tako? A večeras treba da primite, kažem jedno priznanje, ne nagradu, priznanje, plaketu, ja Krčedinac. Ja Krčedinac je pre 15 godina kad je to počelo, ja sam nogama i rukama pokušavao da nađem kontakt kako da dođem do Krčedina i do ljudi da me pozovu. Jer ja kao pravi panonski mornar i panonski čovek hoću sve što se dešava u panonskoj nizi da u tome učestvujem i dam celog sebe. Međutim, stvari su se vrlo brzo, kako bih rekao, otkrile i to je išlo i gotovo svake godine kad mi zdravlje dopusti da dođem, onda sam uvek tu. Kako biste ocenili ovu manifestaciju? Prvo, kao neverovatna hrabrost da je jedna porodica stavi na raspolaganje svoj mir i svoj neku harmoniju života koja ima i da bude otvorenog srca za prijatelje, za dobre ljude, za ljubav. Jer ovde se stvarno kad se dođe osjeti se neka energija koja nevjerovatno prija da i loši ljudi postanu bolji. Da. A kako biste ocenili radove, a da sad ne govorimo baš ono ocenili kao profesor, kao od 1 do 5 ili slično, nego uopšte kada sažmete svih 16 godina, jer je sada 16 godina ove manifestacije, kako biste ocenili uopšte sve to što se dešava u slikarskom smislu? Meni je prvo bitno da se tu ljudi druže. Sam kvalitet je teško odrediti kada se to radi za 2-3 dana, ali najvažnije je da se to stvaraju dela od srca. I u tom nekom 16-godišnjem životu kolonije desit će se da će isplivati i izroniti određene slike koje će dobiti svoj kvalitet. A to nisam ja, nije čak ni gospodin Jakšić nije zadužen da on selektira te slike. Slike će se izboriti same. Divno. Da li možemo da, zapravo sad to što ste rekli, da li možemo da kažemo da je upravo ta priča i kada govorimo o trenutnom momentu da su došle slikarke iz Kirgizije. Dakle, to je više od 10.000 km su došle, jel tako da ovih dana upravo slikaju i rade i druže se i povezuju sa ostalim ljudima sa ovih prostora. Pa to je ne samo Krčedin, ne samo Vojvodina, ne samo Srbija. Mi smo stvarno otvorenog srca i rado ljudi dolaze ovde. Vi imate oko 270, koliko sam pročitala, izložbi iza sebe, preko 7.000 radova. Šta trenutno radite?
Sad sam u najgoroj poziciji koju može da bude jedan slikar kad uđe u svoju devetu deceniju, pa onda ga izremontuju lekari, onda to galeristi čuju, kupci čuju, pa odjedanput navale na mene da im trebaju slike. Boje se da slučajno ne odem u večna lovišta. Ja im kažem, ljudi, nemojte, ovi jako dobro remontuju, dobro rade i bit će još slika. Tako da ne stignem da radim nešto za sebe, ali to je već zadnjih 10 godina. Lep je to osjećaj kada vas ljudi vole i ljudi hoće da imaju vašu sliku, da je okače, jer taj trenutak je najistinitiji u mom mozgu i mom oku. Zašto? Tad je to moja slika. Moja slika se okačila, a dok je slika kod mene, ona nije moja. Zamislite da poludim u tom ateljevu nešto i uzmem i prefarbam sliku, a možda je trebalo da bude remek delo, a ja to ne znam. Također interesantan deo iz vaše biografije da ste se bavili fudbalom, odnosno igrali fudbal, i povreda kičme je dovela do toga da se opredelite u 26. godini za slikarstvo. E sad, me interesuje, u tim danima, danas ste brend definitivno, pored toga što ste slikar. Da li ste razmišljali o tome da ćete jednog dana biti brend, ili ste prosto samo krenuli srcem? Ne, nisam uopšte razmišljao. Znate, kad to u 26. godini doživite, i tada, ne znam kako današnja ova omladina razmišlja, mi smo tada samo razmišljali kako da dođemo do lepe devojke i da budemo u društvu njih i da potrošimo svako vreme sa njima. To nam je bilo jedino. Ja mislim da sam se tako i odlučio, pošto moj brat rođeni je bio vrhunski fudbaler, igrao je za Partizan sa Bobekom, Zebecom i Milutinovićem, i mogu reći da sam odrastao na stadionu na JNA i da ih ja poznajem onako kao normalne ljude. Kad neko kaže u Milutinović, u Bobek, meni su to bili potpuno normalna situacija, jer sam i znao. Međutim, meni se svidela ta energija oko igrača, te devojke, to neko iščekivanje, utakmica. Ali moram reći da sam imao sreću da me jedan čovjek povredio, jedan igrač tako povredio da sam fudbalu morao da kažem s Bogom. A otkud slikarstvo? Pa ja mislim, kada sam se u Novom Sadu probudio posle te teške operacije kičme, u tom magnovenju ja ću moći vjerovatno da hodam. Lekari oko mene, i jedan put ja ne vidim ništa drugo nego samo kao da lete konji oko mene. I onako, da ne glorifikujem situaciju, Janoše, ti si slikar, ti treba slikaš konje, ti si stvarno rod Huna, Huni su dojezdili u ovu ravnicu na konjima, Atila ti je ostavio to u amanet, i to je krenulo. I to je krenulo, da. Vi inače preferirate te motive, da kažem, i konje i sve ono što je vezano za Panoniju, odnosno Panonsku ravnicu. A koliko je potrebno, u tom trenutku dolazite iz jedne druge priče, fudbal, adrenalin, energija, to sad sve što ste rekli, a slikarstvo i uopšte umetnost te vrste nosi ipak neki mir, neku okrenutost sebi, znači ne možete 300 na sat i da slikate. Šta se to promeni u čoveku? Nisam ja ništa se mnogo promenio, ja sam i danas eksplozivan, nemam ja taj mir. Ja nemam muzu, da kažem, sad mi treba muza da mi, meni slike izlaze kao voda kad teče. Pošto nema mnogo elemenata, tu je moj taj konj koji me odneo u nebesa, tu je taj lala koji uvek leđima okrenut, tu je taj salaš koji je davao tu toplinu, tu je ta bundeva koja je označavala bogatstvo kotarke, da kada je bundeva velika i kukuruz je rodio i kotarka je puna, a onda su i svinjci puni svinja. Mislim, to je jedan zatvoreni krug, začarani krug filozofije kako opstati u ravnici. I ja sam to shvatio, ali nisam mogao da slikam tu neku, jer ja sam mašinac, ja sam mašinstvo završio, i ta egzaktna nauka mi je dala za pravo da samo uzimam delove te filozofije i sklopim svoju priču. Sjajno, divno. Mogli ste da živite, pretpostavljam, na bilo kojoj tački na planeti. Zašto ste odabrali i zašto je Srbija, ili da kažem, ajde, i Vojvodina i Beograd
Krivi su američki paketi 50-ih godina koji su dolazili, takozvani undrini paketi su bili. Tu je bilo onaj neki žuti sir, neke marmolade crne koje na sve sličile, samo nije mogla se jede. I naravno tu su bili, kao što danas kažu, second hand. Ljudi su stavili svoju odeću i dolazilo je do nas. I mi smo kao klinci koji smo bili mršavi videli prvi put farmerke, pa kad smo te farmerke suzili, maltene džep na džep je došao. I ta velika želja da imamo farmerke 57. 8. godine, i mi čujemo da u Trstu postoji jedna prodavnica gde se kupuju farmerke po meri. I čudak ludak u moje glavi krene maltene peške u Italiju, pređem granicu bez pasoša, bez ičega. Tad se ginulo na granici, ubijeli su graničari ko zečeve. Nema to. Ali to uzbuđenje i taj adrenalin mi je donelo upravo to da ja poželim da se vratim kući. Kad sam ja kupio farmerke, kad sam vidio koliko je to svet opasan, gde ja nemam nigde nikoga, ja sam rekao kući, samo kući. E, zato sam ostao ovde i nikakve pare na ovom svetu koje sam mogao da zaradim nisu mogli da me zadrže duže od 3-4 meseca. Ja vas potpuno razumem jer vrlo, vrlo slično razmišljam. Za kraj, šta biste poručili našim gledalcima, šta biste možda mladima poručili? Mladima da veruju u sebe i da ne lete, da sve što leti ne može da se jede. Da se okrenu znanju, da imaju znanja i da se okrenu u lepoti, to je ljubav. Da kad su mladi, da vole do iznemoglosti, da padaju u nesvest od ljubavi. To je, taj osjećaj je neverovatan. Ne može to da se naruči. To se desi. A ovim ostalim ljudima budu strpljivi i da pomogu komšiji kada ne može nešto da dohvati. Hvala vam neizmjerno što ste učestvovali u ovom intervju u kulturnom magazinu Život punim plućima. Hvala vam.
ja se stvarno zahvaljujem domaćinima na pozivu. Ovo je prvi put da gostujemo u Krčedinu. Inače, imamo neke planove i neke dogovore da sarađujemo i u buduće i nadam se da će to biti u skorije vreme. U svakako, pozvat ćemo vas kad budemo pravili neke manifestacije. Mi imamo program, imamo šta da pokažemo. Ovako jedno društvo ne postoji, jedino društvo u Beogradu i u Srbiji, klub istorijskog plesa, to su u stvari igre koje su se igrale na balovima od 19. veka, prva polovina 20. veka. Znači sve ono što se nekada igralo na balovima, igrat ćemo i dalje. Sve najlepše vam želim i dobrodošli u naše društvo. Hvala Milivoje, hvala tvom klubu. Umetnička kolonija međunarodnog karaktera u Krčedinu, u kući i u domu porodice Jakšić. Danas razgovaramo sa prvim među jednakima, ako tako mogu da kažem, gospodin Zoran Jakšić. Hvala lepo. Gospodine Zorane, 16. po redu, tako velika je međunarodna umetnička kolonija u vašem domu. Da. Otvorili ste vrata, što kažu, celom svetu. Tako je. Kako biste ocenili ovogodišnju koloniju i ovogodišnji skup i po čemu je drugačiji ili bolji ili napredniji u odnosu na prethodni? Pa vidite ovako, kako se događaju u društvu kreću, gledano u oblasti kulture, tako i mi pokušavamo da se prilagodimo trenutnim i savremenim uslovima. U konceptu same kolonije, tu je poznat put, ali segmenti u tome putu su uvek neke inovacije i uvek nešto novo. Prvo, od sadržaja kolonije, zatim od učesnika u koloniji, vodeći računa šta ti učesnici mogu da doprinesu novo nešto, da se ne bi ponavljali, pa možemo biti zadovoljni kako je krenulo, a kako će se završiti, nadam se da će biti dobro. Hajde da otkrijemo malo našim gledalcima, pre 16 godina, čija je to bila ideja, kako ste uopšte došli do te tačke da pokrenete nešto jedinstveno definitivno u Srbiji? Pa evo kako je ta ideja potekla. Ja sam sa mojom porodicom živeo u Staroj Pazovi, gde sam i tamo bio neki kulturni, ajde da kažem, malo i radnik i tako dalje. Bio sam jedno vreme i predsednik likovnog udruženja u početku kad smo formirali, a pošto smo svi završili neke, da nazovem, umetničke škole i fakultete, bilo je sasvim nekako logično da počnemo da se družimo sa drugima, već se družimo u porodici. Tako da, dolaskom mom u penziju, supruzinu, dolaskom u penziju, došli smo ovdje u ovaj naš roditeljski dom. I onda smo te blagodeti, te kulture preneli ovdje, jer nam je vidik prostora bio mnogo širi i mnogo veći. I tako smo pre 16 godina od malog krenuli da bi to dostiglo neke svjetske razmjere. Zašto zovemo mi to međunarodna? Pa zovemo međunarodna iz razloga toga što mi imamo bratske kolonije po Italiji, u Nemačkoj, po gore Norveškoj, ovim zemljama, zatim Kini, Indiji i tako. Tako da ova godina je malo drugačija. Uključili smo u naš program i u naš rad i azijske zemlje. Sad je moj sin Miodrag bio u Kirgiziji i tamo je uspostavio te dobre odnose, sad su oni danas nama svratili, tu ovako otim. Mislim, kultura, ko voli da se bavi, otvara mnoge vidike.
tu nema politikanstva, nema ne znam šta, ko voli kulturu, da li slikarstvo ili književnost i tako dalje. Ja u mojoj porodici imam opredeni ljudi i za slikarstvo i za poeziju. Koliko ljudi prođe, da tako kažem, kroz ovu manifestaciju, za, evo, traje od 6. do 9. Vidite ovako. S obzirom da je ovo radni dan, kako bi kazao, mi nismo ni planirali, ni smo očekivali da bi tu mogla biti neka posenešćanog velika, jer je radni dan. Ali verujte vi meni, prošle godine, uvodna ceremonija oko kolonije bila je subota i otvaranje biste Nike Antića bilo je preko 1000 ljudi. Jel? Pa očekujemo ove godine za 4 dana ova, da će sigurno biti negdje u 800-900. Koliko je to teško ispratiti ili složeno ispratiti organizaciono, s obzirom na to da je porodična priča i da... Kako je? Naša priča oko kolonije počne odmah poslije nove godine. Prvo, da bi udovoljili našim saradnicima i našim bratskim kolonijama u inostranstvu, mi moramo da vršimo prepisku sa njima odmah iza nove godine. Kad im odgovara termin, ko može doći, šta, kako. I onda to treba puno vremena. Kada smo završili taj administrativno deo koji povezuje, onda prestaje nama rad na samoj sadržini te kolonije, ko će nam doći i koju oblast može da prikaže i dobra. I šta novo može da donese u oblasti ili poezije i proze ili u oblasti slikarstva. Onda to koncepti, onda ponovo pisma, ovo, ono i tako dalje i tako dalje. Do recimo posljednji 20 dana dok se ovo ne središ, namestiš, prođe par mjeseci. Jeste nisu morili? Pa vidite da vam kažem, jesam, ali kako jesam? Bude mi ponekad teško pa kažem, jer ja ovo moram. A onda kad se malo odmorim, bude mi žao, pa nekako umjetnost je staza za mene vrlo lepo. Nisam to tako shvatio u mladosti, da je to tako, ali završetkom arhitekture bio sam ovako ushićen uopšte tim crtanjem i tim svim. Jeli i onda deca dok su počeli Mića, pa Predrag da pišu, da stvaraju, da Mića... Da se to širi, da. Pa jeste, tako je, da. Šta biste poručili za kraj našim gledalcima? Pa evo šta bi poručio mladom svijetu. Volite umjetnost. U umjetnosti ćete naći sve lepote života. Umjetnost ne trpi politikanstvo. Slika koju uradite kazuje sve. I šta vam je u duši, kako se osjećate i kako vidite. Toga se drži i bit će nam. Hvala vam najljepše. Prvi put sam u Krčedinu, ali sa ponosom mogu da kažem ja Krčedinka. Hvala lepo. Puno mi je srce, hvala Jakši. Drago mi je da vidim ovdje mnogi dragi ljude koji znače u kulturi od Rastka do Milenka Pavlova i da nabrajam sve drage ljude koje sam danas vidjela, večeras. Puno mi je srce i s ponosom ću nositi ovu titulu. Ja, Krčedinka, Bojem, žena koja će čuvati tradiciju, kulturu naše zemlje, s ponosom, zajedno sa mojom Brjanicom, na koju sam ponosna zaista. Mi postojimo 3,5 godine. Ja sam solista Radio Beograda
i trudim se da 30 i nešto godina sačuvam od zaborava sve ono što je naše i da čuvam našu tradiciju i kulturu na pravi način, ne povlađujući inostranim uticajima i tako dalje. To je vrlo teško, ali s ponosom ću poneti ovu titulu i s ponosom ću vam predstaviti moje devojke, moje čvoriće, Dankinu Brojanicu, da vas sa jednom numerom, može večeras, sada upravo? Sada, ne jednu, tri numere. Ne možemo, zato što tehnički nismo u mogućnosti, ali ćemo jednu numeru otpevati za vas. Molim Dankinu Brojanicu da dođe. Hvala vam još jednom, s ponosom ću nositi ovu titulu. I hvala vam što ste došli u velikom broju. Živjeli. Što se bolje misli moje, iskustvo mi čuda veli, bešte sada vi oboje, nek mi srce govori, bešte sada vi oboje, nek mi srce zacelile još. Još krvari Lazar, Miloš i Milica. Nije nam ni rosa orosila krst, u krvi nam zanavek peć i gračanica. U duši nam diše, kuca, otkucava. Nepregledno polje, Gazimestan ravni, a mi, kao lude, pogubljeni narod, gazimo po slavi što pisaše slavni. Oj Kosovo sveto, Kosovo prokleto, svaka te je majka srpska oplakala, oj Kosovo srpsko i zanavek srpsko, sinovljevom krvlju granice pisala. Ne žmurite Srbi, srbljem zadojeni, ista nas je mati na sisi držala, ne prodajte rod svoj. Ne prodajte slavu.
jer vam tuđa mati neće reći hvala. Sve su srpske zemlje zadojene mlekom, što teklo je s istog izvora nam sete, tu je, na Kosovu i u Raškoj staroj, tu je, na srpstvu, u dolini Zete. Hoćemo li dati sve te srpske zemlje aveti što novu istoriju sprema? Budite se, Srbi, seme vam prokleto, biste li da nas ima ili da nas nema? I uvek će znam biti Brankovića, đavolu što dušu srpsku svoju daje. Stanite na branik i recite ne, ne dobu ropstva, ne dobu izdaje. Ako vratimo domu tajnom stazom posutom snegom, toplina očinskog doma neće nas ništa pitati. Niti ćemo mi zapitkivati. Trogao će savršeno biti okruga kao što je preko granice bio. Samo nam je pogled plitko rio. Veliko dvorište našeg detinjstva napojiće i lava i jagnje. Svojom smaragnom vodom potok se tu u okean sliva i ne gubi svoje korito ni svoju slatkoću. Plodovi žita i grožđa živeće uvek sa nama, odnosno mi u njima, a naše knjige neće se plašiti da ostanu zanavek nenapisane, nedorečene reči strujaće, vazduhom tečiće kao najveće reke, kao svetlost dana sve otkrivaće. Tamo, u punoj, raskošnoj zemlji, gde jeste topla kuća detinjstva našeg. A sad moj drug i osnivač Vidat, zajedno sa mnom, hvala. Svima. Želim da se zahvalim pre svega našem domaćinu Miodragu Jakšiću, hvala još jednom. Hvala svima što ste došli u ovolikom broju. Ja, s obzirom na to da znam da naš domaćin voli Miku Antića, pokušat ću da kaže pesmu Mike Antića In Memoriam. Postoji jedan neverovatan gad koji se zove Miroslav Antić. Ždere moj hleb, pravi moju decu, nosi moja odela. S mojom ženom redovno leže u krevet svake noći, jer zna da sam ja tada daleko, negde u Leningradu. I taj Antić koji mu propastio kao pisca i kao čoveka, dakle, taj Antić koji će jednoga dana vrlo strpljivo leći u moju sobstvenu grobnicu, pita me jednoga jutra, a šta mi, pobogu čoveče, delujete mi nekako bolesno. A šta se da izvinete za izraz, baš njega tiče kako mi i dokle ja to mogu. A meni se najdivnije brinu oni koji me ostavljaju na miru. A on pere ruke mojom rakijom, ima ključ od mog ateljeja, petlja s mojim plavušama, pa ljudi, pa te me tera da čitam knjige, ogovaram na rođenoj kući, svašta laže, mojoj ženi. Zamislite tu svinjariju, mojoj ženi kupuje neke poklone, promičuje. Bio sam mornar, bežao sam. Odem tako recimo u Pariz, pokrijem se ćebetom preko glave, pustim brkove, on mi tu pronađe u nekoj bednoj ulici, u nekom još bednijem hotelu Žolive, vrati me kući i raspoče. Moja mati Melanija, koja i ne zna da je rodila mene, a ne njega, više ga voli i više mu veruje i on to još kako koristi. A on je uverovao nas, on je ta upeglana stoka koju ja pišem biografiju, on je ta uvažena životinja koju ja ovde dižem spomenik ovako popljuštvan sam i do krajnosti izgađen što moram javno da mu pozajmim oči i dušu i ono malo para koje sam jedva pozajmio. Kad sam ja recimo skakao sa Petrovaradinske tvrđave, on je uskakao u čitanke. Kad me doktor Savić lečio od alkohola, on se pravio kod ima neke veze sa filmom. Gurao me na nekim prijemima, cerekao se, jedan licemer, jedan stvarni licemer, jedan provincijalac, jedan koji je trpeo sve ono što ja nikada nisam uspeo da istrpim i koji sada tako divno žuri da crkne što pre umesto mene, da bi umesto mene, svinja jedna, svinja, da bi umesto mene što pre jedini žive. Pogledaj svuda me ima, ovo nije normalno.
Tata, stvarno uspori malo, previše radiš. A bez brige, sva sreća da imam ove pametne Tesla, Hyperlight naočare, patentirane i jedinstvene na svetu, koji svaku vrstu ulazne svetlosti pretvaraju u novu hipersvetlost, koja poboljšava kognitivne sposobnosti, održava balans hormona, daje nam pozitivnu energiju, tako da se osjećamo bolje. Izvinite, gospodin Stanić. Da? Je li može jedna fotografija? A može, naravno. Hvala. Hvala puno. Prijetno. E vidiš, ove naočare blokiraju i eliminišu svaku štetnu svetlost i pretvaraju je u novu koja je idealna za biostrukture oka i mozga. Jedino one pružaju maksimalnu zaštitu od svake vrste štetnog zračenja, ne samo od ultravioletne i plave svetlosti. Otklanjaju zamor i nelagodu u očima. Otklanjaju poremećaje sna. Poboljšavaju stepen pažnje, koncentracije i memorije. Treba ih nositi i na polju i u zatvorenom prostoru, uvek i na svakom mjestu. A pored svega toga imaju lep dizajn. Pa da. Ima tata za tebe jedan poklončić. Eto, sad mogu i da te odmenim. Živi bolje, živi duže. Cepter. Terapija Rajon je patentirani jedinstven prečišćivač vazduha i generator negativnih iona sa šestostepenim sistemom moćnih filtera koji uklanja 99,9% patogena i otrovnih čestica iz vazduha, PM2.5 i PM10, razne toksične supstance, bakterije i viruse. Prestižna nemačka laboratorija GUI Lab izdala je sertifikat koji dokazuje da Terapija Rajon eliminiše čak i SARS-CoV-2, odnosno koronavirus, iz vazduha. Zaštitite sebe i svoje najbliže. What if we told you that now you can breathe clean air wherever you are? We proudly present MyION, a portable, patented personal air purifier, the most powerful, compact negative ion generator available on the market. Small enough to be worn around your neck, but powerful enough to substantially upgrade the quality of your life and to protect you anywhere and anytime. This ultralight mini wearable device helps to protect and defend against pollutants and pathogens such as coronavirus and brings clean and fresh air into your personal breathing zone. An impressive 18 million negative ions per cubic centimeter are generated to prevent harmful substances such as PM2.5, dust, allergens and viruses from entering the respiratory system. Negative ions also contribute to overall well-being and health in many ways, neutralizing free radicals, eliminating harmful bacteria including Staphylococcus and Salmonella, revitalizing cell metabolism, enhancing immune function, restoring a healthy blood pH, balancing the autonomic nervous system, enabling deep sleep and healthy digestion. MyION is a superb device for creating a safe environment at any time and in any occasion, whatever you do, wherever you might be. Take it on a trip and put it on your nightstand and forget about jet lag or harmful microorganisms. Wear it when you go for a walk, in the car, on a plane, or in public transport. Put it on while you study in a library and it will improve your brain function, concentration and attention. Protect yourself in waiting rooms, banks or shopping malls. Bring it when you go to festivals to protect yourself from dust particles or while exercising in order to reduce tiredness and to recover from physical exhaustion. Protect those with weak immunity and those sensitive to air pollution. Most importantly, MyION is perfectly safe for children and is highly recommended because their sensitive lungs are exposed to higher concentrations of harmful pollutants due to increased physical activity. Wear your own clean air, anytime and anywhere. Zepta. Live better, live longer.